ekipa i dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo jednu kao snježnu kuglu ili vodenu kuglu, kako god. Prvo da probam da lak. Evo, super, ovdje imam jedan krug, tamo će mi poslužiti, ovaj malo veći. Fajbamo taj kružić. Ovako. Treba će, ja mislim, 2 puta da se prelakira, da bi bilo dovoljno i taman nam sunce došlo. Da se osuši. Sad ću vam objasniti što je. Sad, kad se ovo osuši, premazat ćemo još jednom. Onda ćemo uzeti malo lepka, ovog ili ovog. I onda ćemo zalepiti ovu figuricu loptica ovdje. Zatim, vodu, treba ćemo dosta vode, ćemo sipati u teglu. Stavit ćemo šljokice, možemo i ovo slova. I teglu ćemo da ukrasimo tako što ćemo da vežemo ovdje jednu mašnicu. I ubacit ćemo malo ovog, to je od jedne moje hemijske, ali je palo, tako da možemo da koristimo za ovo. Sad čekat ćemo malo da se ovo osuši. I onda ćemo još jedan primjer. Ovo možete i nečim drugim, na moje lako, ali meni bilo najlakše lako. Ovo čim se malo više osuši, dodat ćemo nekoliko kapljica ovog lepka. Ne znam da li će se ova lupčica zalepiti, ali možemo da pokušamo. Treba malo duže da je držimo. Ipak ćemo staviti ovog mančana, ne znam šta je. Lakše je njega zalepiti. Moja dobija da se osuši i da se stvirne na suncu. Do tada ćemo iscepkati malo ovoga tegla. Uzet ću malo zato što ovo mogu ostaviti na hemijske i na olovke. Žao mi je da sve iscepkam. Mislim da je ovo sasvim dovoljno. Sad ću dodati još šljokica. Malo sjebeni. Malo zlatnih. Malo plavih, mislim da je to dovoljno. Sad ćemo još pročesti. Mislim da će biti super zanimljivo. Ali isto, mislim da neće biti dovoljno. Malo dugo stjanu. Dodat ćemo još malo. I uzet ćemo ovo slava. Ja mislim da ga
sad bi trebalo ovo da se osuši. Pa da, mislim da bi trebalo da se osuši. Samo još malo će se skriviti. Uzet ćemo malo slova. Ja sam ovo već pravila i znam kako treba da se radi, ali sad pravim na malo drugačiji način što sam pravila ranije. Sad ekipa veže sad ovu lunicu od pretprošlog ili prošlog videa u kreativne igračke, kad smo uzeli ovu lunicu za barbiku. Sada vežemo jednu mašnicu. Moglo je više linice da se uzme, ali nema veze, mislim da će ovo biti dovoljno. Umočila sam lutkicu. Ovdje dobila sam da klikaš nekada. Sam odlučila da je umočim, ali sad smo napravili haos od stola i sad mojima sjedimo i mojima da idemo po super lepak, a oni su juke celo šljokice. Ekipa, užas. Šljokičasti nered. Ekipa super je ispala. Ja sam se malo zasmejala. Ekipa, mislim, bilo je dobro, a ja sad ćemo ovo da... Uzeli smo super lepak i sad ćemo ovo da stavimo ovdje, mislim da zaklopimo, da probamo. Ne znam da li je dobro. Super je ekipa, sad samo da zatvorimo. Moje je ovo jako dobro da se zatvori. Evo ga, sve spremno. Evo da vidimo, tu su. Evo ga ovaj čudak, kako ga ja zovem. A gdje je lutkica? Evo je lutkica. Super je ekipa. Mama vidi kako je. I zamatrene su i dalje. Ali i dalje stoji. Sad ćemo postaviti lepak i zalepit ćemo ovo. I evo ga, sad je ova naša tegla postala još lepša. Ocili smo malo vode, usipali nogu i šljokice smo malo izbacili, zato što nije moglo da se vidi ova lutkica i ova lisica pa se robio. Sad izgleda još lepše. Sad moramo da se nastavljamo, tako da ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribe-ujte za naš kanal, kliknite zvonce za notifikaciju, a mi se vidimo od nekih sljedećih videa. Ćao ekipa! I ekipa, zaboravila sam da vam kažem, za ovaj video potrebno nam je tegla, šljokice, lak i super lep
Super lepak. To vam je ovakav lepak. Šljokice. I ova slova, možete nešto drugo. Vunica. I neka figurica ovako da stavite, da bi ovo da vam visi. I možete bilo šta da ukrasite ovaj gornji deo ako želite. Ja sam ponela i ovaj šljokičasti papir, ja sam zaboravila na njega i lepše mi je bilo ovako. I znači ćemo ti promišljati šljokice se ne bi upotile za dno. Možete ovaj lepak ako hoćete, lepite neke šljokice gore, nešto ovako. Ekipa, ako se sviđa ovo video, lajkujte ga, subscribe, nešto po kanal, zvonite za notifikacije, a mi se vidimo na nekih sledećih videa. Ćao ekipa!